galami, bolan, šta ti je? Mora se da ja ne javlja, ja se moram nešto reći. Jure! Jure! One galami! Jure! Normalan ti, jaj snom se odatle. Jure! Šta se dereš konju, jedan? Ču mi babu probuditi. Kako babu, baba ti umrla, ima 5 godina? E pa to ti govori. Šta je, šta hoćeš? Dobio sam kladionicu ure 100 maraka. Uzbiljno. Ja. Hajde upadaj u kuću. Eto, hajde. I šta ćeš sad s tih 100 maraka? Pa kupio sam CD Mate Bulća, platio sam 5 maraka. Ovi ostali 85 maraka će ostati da imam, ako znaš da, ako mi zatrpadne nešto. Ja, konta. Pa šta ti to švagaš? A hoću da uđem u ovaj Google, pa nešto mi ne da. Možda kreće. Ovdje ja slušam Mate Bulća. Ajde, hvala. Ja ću jedan trening odraditi malo. Vidimo se. Ajde. Sidio, komšo moj, Mate dobi stoju na kladare. Koji Mate bo? Ovaj što voda po selu vazdan. A čuo sam oni Jure neki dan pričaju Stojane kao ono. Digo glavu da ga vidiš, bolan, ko da je dobio. Ne zna pozdravit. A ko šo moj? Para na paru, fukara na fukaru. Neće nas, bolan, sriča tako trefit. Vidi ga. Ko je? Mate! Hele, šta je digo? Ajde na jednu, ajde. Ja. Ajde ja. Ti, ajde balon. S vama. Evo izvezat, ajde. Šta nam fali? Ajde komša naš. Šta neš popis nama, jel? Ja sam se oznojio, vi sad smo ja, hrvi. Ja. Gde malo sam skumut? Pa otko to da vi mene zovete? Pa što, ne snimo te mi izvati, jel? Pa naku. Ajde. Ne vidi, nalio sam. Volite da popiješ jednu. Nemo ba ne pije, ne. Nalio ti ja, nemoj izvezat. Nisam, ni ja. Ali jedi samo jednu. Jednu, pa što neš popit jednu posle posla? Ajde. Grije, ovo znači da je prava domaća, znaš? Jesi se. Umorio se, dobro? Jesam. A? Jesam. Mada nisam trebao raditi, jel ti je vruć? Pa znam, a... Kroz grlo ide, jel? Prava. Jesi to očito još jednu? Neću. Što se rukom? Ne, samo gledam ovom etiketu. Miluješ, jel? Ja. Ovo je bilo na tebe popis. A još ovo i kući, jel? Ajde, ovo i ja ću. Što je bolan ukrat, sve tvoja. Ajde, ja. Vidiš ti šta je to? Evo i ja ću. Ali ovu i kući ide. A, polan. Jedna po jedna, šta? Ajde, živo. Čudno mi da me vi zovete. A što, ne smijete mi izvati? Oho. Grije, a? Ajde. Eto, valja kući. Nemoj, zezna, polan, za polan. Nemoj, te polan. Dobio sam kladionic 100 maraka, znate li? A, stoju. Ne znam, palije. To je da vidim kako ti moj kačket ovaj stoji. Nemoj, ajde. Nemoj. A dobar, to ti od mene. Eto. Neću, nosi. Što? Nosi. Pa jesi komšija pravi. Što staki? Dobio sam 100 maraka, sam vam rekao. Jes. A gdje su letio pare? Dobio na kladionici. A ni zon, piće, nešto. Nema. Kupio CD od Mate Bulća, košta 5 maraka. I ovi ostali 85 maraka ću čuva da imam. Eto, kad si dobio, ajde na živu. To za svato ćeš. Ali ovu i ode kuće. Eto, pa to je za kladionicu. Ajde. Eto, moraš nazdre za kladionicu. Dobra. Sve što grije ovdje. Sve me nešto onaj jemo malo. Ja tako. Malo me para. Ali je odmah. Ajde daj još. Ajde šta ćeš. Ja. Naspinjem. Pa oću ka časti, ajde daj. Uzao sam CD Origori Mate Bulću. Kome je ukući. Origori. Ajde da živi. Šta žena kaže na te? Šta će? Dao sam njoj 6 maraka. Jo. Aha, dobra. Kad tako ide, možda onda još jedan. Može. Jel se vruće malo u to jakno? Ha? Pusti pa na jakno, ajde. Mogu se malo raskomoditi. Ajde, raspite vi sebe. Evo ima, ajde. Ja, ajde. Mogu se malo raskomoditi, vruće ti.
Neka popiju još jednu. Ajde, evo popiju još jednu. Ajde. A mi puno ne smije. Ajde, drni jednu još. Kao bolno. A dobro, ha. A jebe ovdje, sve mi nešto me baš... Skini se, kažem ti, skini se, te vruće, nešto je. Domu mom, jedinom, jednom ka... Ajde, rodebro, samo me. Moje oči sklopi, kamer, ajde, naspe nam po, ja. Ajde. Ajde, še. Ajde, žive. A nikada s tobom nisam ovako sio. Pa eto, sad ćeš. Popričam, majke. A dobar si ti. Meni je baba govorila da su tvoji loši bili u familiji. Kakvi? Ali laže. Laže. Svi još šta ide, a? Ko ide ko dica iz škole. Svi ide. A? Dobro, a? Domu mom, jedinom! Jedna tebi, jedna drugi. A ti sebi imaš? Imam, imam. Evo ja ću kratko. Ajde, za Matu Bulića i za kladionicu, moći, za pare, za ženu, za sve. Ajde, sve. Je li dobro? A sve me ovdje napala, baš mi krenuo ti. Gdje još jednu? Šta? Hoćeš ići. Evo ovu popij put. Ne moj, moj. Ajde, moj. Još ti rekao da te želeće. Još jednu ideš. Ajde, rekao si tako, ne moj zajebavati. Evo. Dobra, šta je? A sve me para. A, jel te malo palo? Malo mi se manta. Od čega? Ne znam, ne mogu. Pojio sam ipče sirao prvo. Ajde ti malo, ajde se ti kako se manta malo. Ti ću ba, ček smo sile nekada. Prilegne svojoj ženi, ja. Te malo. Te. Evo, buca, šta mu je, šta je? Pa jesi pošao kući? Pa jesi rekao sada da ideš. Ajde. Evo, buca. Ne treba ovako ovo samo. A on još po jednu samo da... Ma ne ništa, ništa, samo ti. Hoćemo još po jednu. Evo, Lamiće na nas, žena. Rekao si da ideš. Eto. A. Malo si mi se ko... Ma, nešto mi se malo mi vruži. Pa, rakija je to. Prava. To mače. A kako se malo ne manta? Pa kako će se manta, mi pijemo cijeli dan. Mi navikli na to. Doj kući. Di ćeš? Doj kući. Nemoj nekad. Ovdje Matu Bulić. Domu mom! Ajde, ajde, jedino! Ajde, krenuo si, ajde, krenuo si. Ajde, kući. Ajde, diži se. Evo, bolano, ajde, pa gdje ste nam zvali sa me ti rati kući. Ajde, polako, pošao kući. Polako ti. Vidimo se. Ja, no što se nalilo. Keter se, ali popije dvije, tri. A kakav je, vidi, ne znam ovdje, pa mu pogledaj. Vidi osmice. Fuh, kakav će kući doći. Ajde, živi u komite. Smo krenuo CD. A šta se kidaš? Ajde, kad kući dođe. Ko je sad dok ja treniram? Što ti je bila mate? Ukrali mi CD od Mate Bulića i novčanik mi ukrali. Ma ko ti je ukrao? Ona dvojica što piju ispred trgovine. Da vidiš. Ajde, samo da... Znaš ono, dvojica. Volan, ona dvojica što ispred trgovine stalno piju, znaš onaj. Jedan mu je čača mu, udba mu, čaču, hapslaka je nama baba pričala, sićaš se, znaš. Ko je taj drugi? A taj drugi je, znaš da je njemu čača držao pekaru poslije rata tamo. U šubi bili, sićaš se, da je to isto baba pričao. Kako je momci? Ajde vratite momku novčanik. I CD. I CD. Šta ću vratiti? Uzela ste mu novčanik, CD, aj vratite. Aj kokus jedni razgulite onda. Slušaj, ma nemoj da pravimo frku ovdje. Aj razgulite odavde. Daj to da vrati u čovjeku, ide svak svoj kući. Zato ćete se zavrati. Mati, sve ćeš što ja nisam. Jebe, ojde, mati, kući. Jebe. Fuh, jebe.